Aleksandar iz Makedonije i Anastasija iz Melenaca dolaze na scenu. Aleksandar Josipovski ima 28 godina iz Ohrida, iz Makedonije, u timu Đorđa Davida. Bijelo dugme, pristao sam, bit ću sve što hoće, prva pesma. Pored mene su mama i njen vernik. Dobrodošli. Još bolje vas našli. Evo prodajem dušu vragu svome i ostaću samo crna tačka poslje ovih igre kad me slome, kad me mirno slome. Pristao sam, bit ću sve što hoće. Šest. Se obradovao, dao mu odmah glas. Mislio sam da se zvijeri boje ove vatre koja trag mi prati, i to sam mislio, a sam nosim kako mi ga skroje. Po meni se ništa neće zvati, po meni se ništa neće zvati. Nemam kome da se vratim kući. Maja, bravo, svaka ti čast. Dokle pjevam, dokle i postojim. Prijatelji bivši, prijatelji budući, prijatelji bivši, pamtite me po pjesmama mojim. Hvala, bio to Aleksandar Josipovski, a sada Anastasija Ićurup iz Melenaca. Devojka ima 19 godina, peva pesmu 11 Marije Šerifović i timu Jelena Karlevša. Ovde su tetka i majka, tako? Tako je. Niko nije više voleo tvoje mane i ledio i goreo sve one dane i bio tu kad niko nije da ti osmeh vrati. Znaš ti, svaka čast, bravo. Volela sam tvoja ludila i izvinjenja, a sve bih ti oprostila pre pomirenja. I znam da to što dala sam niko neće dati, znaš ti. Iako nisi moja krv, moja duša si, sve procveta buntovni kada zavoli. Sve će biti kopije moje ljubavi, jer te umeđu vremenu Anastasija dobila tri glasa. Bravo, Anastasija, bravo. Danas ponovo se vraćamo u Ohrid, u Makedoniju. Aleksandar Josipovski. U pitanju je pesma grupe Parni Valjak, Pokreni se.
Umesto opravdanog odsutnog Akija, tu je drugi Aki, Aleksandar. Tako je. Kaži tko je ukrao boje, kaži tko je te, kaži tko je slomio srce tvoje, kaži tko je ta, kaži ko to naše konce vuče, kaži tko je ta. Kaži tko je ta, pokreni se, ne daj da te promijene, pokreni se. Koga te netko pita, koga još zanima, što misliš ti ili ja? Pokrenite se slobodno i vi malo, nije zabranjeno. Kaži tko je te, kaži tko je vezao ruke tvoje, kaži tko je ta, kaži ko to naše konce vuče, kaži tko je ta, kaži ko bez stida osmijeh si se skida, kaži tko je ta. To, hvala, čuli smo Aleksandra u njegove druge pesmi, sa ponovo Anastasija, Vertigo, Jelena Tomašević, druga pesma. Anastasija u timu, dakle, kod Jelene, Aleksandra kod Đorđa, druga pesma, ulazi u nju sa tri glasa. Ustovi je i kaži da ti noćas preko treba, reci joj da propali žena i žrtava nema hleba. Ređaj me baš kao da znaš da sve što radi uradila sam. Udri mi na jad da ti bude lakše dok te ona po ramenu tapše. E, ti ko u glavi tvoje laži poznate stvari ćutala bi, a u dragovima se sebi krvari. Nešto slika ovaj Mili, nemam pojem, se bavi fotografijom, izgleda. On podelio glasove i Viki dala, sad ovo još ima kod Ane jedan, kod ovo troje još dva glasa, mislim ukupno sedam. Nije kuća samo da od kiše sakrije, nije ljubav ako nije u tvoje. Četiri, dva, da vidimo dalje, pet, šest, šest, četiri. Imamo i peticu, tako je. Šest, pet. Anastasiju Ićerup, koja je opasna Jelena taktika za peti krug. Svaka čast, četiri. Anastasija, pusti pre njega, dođe. Ide Jelena ka tebi, nije stigla da vidi. Ali koliko ste autentični, to je tek priča za sebe. Ovi glasovi mislim da govore prilog u tome.
Nego šta? Čestitam. Pet velikih glasova za Aleksandra Josifovskog, Ohrid, Makedonija, Davidov predstavnik. I kao što rekao, jako posebni takmičari. A sada ćemo čuti i obrazloženje. Mogu ja prvi? Ne, ja bih Snežanu, zato što je ona odlučila da da Anastasija ide dalje. Kako mislim da ide dalje? Sporno, da nemaju isti broj. Da nemaju isti a nije broj. Sporno, ne, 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 da ide dalje u smislu da je direktno prošlo. Da, direktno je prošlo dalje. Zašto da ne prođe direktno? Šta je falilo? Bila je odlična pomoć. Ne, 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 kažem, ti jedina nisi dala kandidatu broj 1, pa interesantno tebe da. Prvo da čujemo. Da. Ja bi se izvinila pre svega. Kome? Jer kandidatu broj 1, ništa te nisam razumela, imala sam utisak da ti vičeš na nas. Ovdje. A on tebi treba da se, nama da se izvini što ga ništa nismo razumeli. Pa dobro, vi ste mu dali glas, a ja zbog toga nisam dala glas. Znači, Ana, čekaj. Nisam te ništa razumela. Kad kaže, jer, znaš ono, prosto... Pa jeste... Slažem se i s tim da ja, odnosno kažem da i to nije muzika koju ja baš preferiram, ali svakako se razumem u nju. Samo zbog tog načina interpretacije koji je sve vreme bio onako gore, gore, gore i agresivan, eto zato ti nisam dala glas. Možda to tako treba, ali meni se to nije dopalo. Eto, to je to. A ti si devojka bila odlična. Dobro. Hvala vam puno. Ko je teo? Boski, si ti teo? Boski, Boski. Ti prvo, ajde. Ajde ti prvi, ajde. Pa ovako. Pa ovako. Prvi kandidat. Ja. Dobro večer. Dobro večer. Ja. Ja bih se izvinio što sam dao glas, ali aj dao pa zašto? Koliko je trajala Đole prva pjesma? Koliko hoćeš? 2 minuta i 25 sekundi. Znači da je bilo ekstremno dosadno meni i nikad kraja nije bilo. Druga pjesma. Ja pjesmu ne znam. Ja ne znam šta se dogodilo, oni, je li to bio neki štos ili da nazezate, ili neka skrivena kamera bila. Ozbiljno. Pa što si mu dao glas, bo sam da sam pa evo, ja sam se izvinio što sam dao i tebe podržavam potpuno. Hvala. Mislim da je ovo tvoje vrlo jedno prosječno pojavljivanje. Bio je jedan Isak, bio je jedan dečko koji je pokazao kako se imitira, vidit ćemo ga sljedeći put kako će svojim glasom pjevati, ali ovo što si ti pjevao, ajde da budem iskren, 70% meni je bilo ništa. A to znam te kao odličnog kandidata. Gdje ste se mimoišli, gdje ste što bi rekli pretegli stvar, to je na vama, tebe i Đorđu, da vidite o čemu se tu radi. Što se tiče Curice, druga pjesma nije valjala ništa. Prva pjesma je bila fantastična. Hvala. Ti si samo u tragovima Mariju pomenula u toj pjesmi, otpjevala si kako si ti čula, kako si ti osjetila i ja sam ti dao glas i bravo. Hvala. Još malo oko dinamike povedi. Prošli put sam te, čini mi se, kritikovao zbog forte. Nije sve u forte. Jer forte, što ti objašnjava tvoja mentorka, bi bilo forte ako ima malo i pijana. Hvala. Dobro. Ajde da čujem. Mariju. Ja sam kandidatima dala glas jer su dobri. Može da se komentariše druga pesma kod kandidata broj 1. Pa Aki tako da... ne peva, da se razumemo. Da, nije da nema istine u ovome što su ti rekli. Jedno je istina. Ti si možda čak i najbolji pevač te muzike u ovom takmičenju, ali pazite šta radite. Ok? Da. Kandidatkinja broj 2. Dobro si pevala. Bolje si pevala prvu pesmu. Jedina stvar koja mi je zasmetala, koja može da bude u stvari opšta i za kandidata 1 i za kandidata 2. Nemojte da me uznemiravate. Da. Pustite me kada ti izgovoriš, iako nisi moja krv, moja duša si. Shvataš ti šta znači to? Daj da to probamo da osjetimo. Probaj, zamisli se, maštaj, ne znam šta. Nije sve forte ovo što kaže Bosanac, to je jedna velika istina. Pogotovo u drugoj pesmi. Vertigo, glas.
nas puca sve, razumeš? Ok je u nekom trenutku, daj sad napad, u sledeće u repeticiji, daj falset, daj da čujemo da li možeš ti iz punog glasa da pređeš u falset. To su sad neke tehničke stvari, ali ti ali to bitne. Možeš, jako važne. Dakle, suštine, nemojte nas uznemiravati ako vam je Bog dao volumen. Nema smisla, glupo je. Da. Eto. Mili. Hvala. Aleksandre, prva pesma, gledaj, to će mi ostati u glavi sigurno jako, jako dugo. To je bilo apsolutno savršeno. Hvala. Na tvoj način, drugačije, iz srca jednostavno, to je izašlo i prešlo preko svih nas. Druga pesma, trebao si u tom refrenu da se otvoriš, jednostavno nestalo ti je vazduh. Sve si opevao iz grla, umjesto ti koji možeš da zagrmiš, jednostavno nisi grmio, to su i oni osjetili, ali bez obzira za mene si ti dobio 6 glasova. Hvala, hvala Mili. Aleksandra, prva pesma predivno. Hvala. Druga pesma, znači, amaterski, amaterska greška mentora, zašto ti to pevaš. To nije pesma za tebe, nije pesma za show, nije pesma na nekog za koga se računa, ali, gledaj, ti si i to izvela fantastično, tako da svaka čast. Hvala. Zasluženo. Ana. Pa Josifovski je... Josifovski. Josifovski je obe pesme otpevao isto. Prva mi se mnogo dopala. Bijelo dugme, fantastično. Što kaže Mili, hvala. Baš ću i ja da pamtim tu interpretaciju. Razne. Ali si u drugoj pesmi morao da nađeš neki drugi izraz. Ne može isto da, kao Tifa da pevaš kao Aki Rahimovski. Nije dobar pristup. Pri tome, reč te nisam razumela u drugoj pesmi, iako je znam, slušala sam. Reč jednu od tog tvog forte, pa majke mi, nije se, dikcija nije bila dobra. Dobro, ja sam preglumio. Jeste. Poslednji put dajem glas za ovako, ispravljaj mu dikciju, ispravljaj ga. Šta radite vi, stalno ste na nekim probama. Dobro, objasnit ću vam posle. Viki? Ne, čekaj, nisam dete pohvalila. Bila je fantastična, ajde. Anastasija. Bila si hvala divna. Bu. Čarobna si bila. Bravo za oba kandidata. Hvala. Složila bi se Josifovski sa kolegama to što su rekli, ali to je tačno da te nismo razumeli. Međutim, ti kao ti, tvoj izraz, tvoja pojava, sve onako kako ti to donosiš je po meni bilo za 6 apsolutno. I volela bih da je bilo 6-6 zato što je to realno. I to bi po meni bilo ravnopravna borba. Koliko je ona dobra bila u svojoj vrsti muzike. Možda ima malih tih zamerki na drugu pesmu, da li se ona malo onako prosto je uhvatila neka trema ili je videla da je to dobro bilo, pa je, ta, nekada je velika želja ume da pregori i da vi ne date svoj maksimum. Ali u svakom slučaju kandidatkinja broj 2 je bila preslatka, fantastična i taj tvoj lepi styling, tvoj izgled, tvoj taj osmeh, to tako nežno, meni si bila fantastična. Svaka čast, bravo. Za obi. Joel, thank you. Čuo si... Da čujemo tebe. Znači, u pitanju je, kod tvoj kandidata, u pitanju je druga pesma, ne prva. Da. Prvo su svi pokvarili. Znači, u prvoj pesmi ne pričamo. Ja to je bilo neću, top. Ja neću da ulazim u sitna crevca. Josifovski, kada si fantastičan, ti si onda fantastičan. A kad nisi fantastičan, što se od tebe s punim pravom očekuje od ovih ljudi ovde, onda sam ja žuta ovca. U svakom slučaju, ovo je rock'n'roll moment. Gde ću ja iskoristiti priliku na ovoj sceni pre tačno godinu dana. Ivana Peters i ja smo prvi put otpevali pesmu kao najavu za album koji je izašao u izdanju Granda. To je rokačina album, je li tako? Ja sam mislio da ćeš dobiti 6 i spremio sam se da ti ovaj album poklonim. A sad nećeš dati. Ne, nisi dobio 6. Ja ti ovaj album poklanjam. Đole, okreni prema kameri, Đole. Evo ovako. Ajmo aplauz za to, bravo. Ovo je rokačina. I mi smo svi dobili na poklonu Đorđe moj album i CD. Đorđe, a moj primjerak nisi potpisao. A nama nisi potpisao. Nisam ni ovaj. Pa dobro, potpisao. Tebi neću do finala potpisati ništa. To je to. Dobro, čujemo gospođu Tošić, izvoli. Evo, moja prva reakcija na ovakva dva kandidata je ovo. Hvala, Jelena. Realno da. Bravo.
Bravo! Ovako se bori za Zvezdu Granda. Ovo su pravi kandidati. Ovo hoću da vidim. Aleksandre, you sexy motherfucker. Znači, tako si dobar bio večeras. Ne mogu jednu jedinu grešku da ti nađem. Čaroban si bio, nisi moj kandidat, ali ne mogu da budem nefer, pa da kažem da za ovakav nastup i za ovakvog izvođača mogu da tražim sitna crevca i da tražim zamerku. Malo sam ovde razumela, malo nebitno je. Ali se borio se. Gledaj, nastup. A naravno, ma to je. Bravo, bravo. Sa druge strane, Anastasija. Evo, obratit ću se iznogudu našem dragom direktoru muzičkom, kako, šta si već? Iznogudu, a ti se ljudi. Hoćeš da ti odgovorim ili da nas daži muzičke produkcije? Hoćeš da ja tebi dam nadimaš? Ne, utite vas, samo jednu stvar. Pošto ja izuzetno cenim sve pesme koje si ti u svojoj karijeri napisao i smatram da si strašan kompozitor, pored toga što si ovako kao čovek diskutabilan, kao kompozitor. Strašan. Ako hoćeš... Objasni to. Ako hoćeš, evo, nebrojeno hitova, strašnih hitova za mnoge... A kao čovek, kao čovek? Kao čovek... O, govno nemošno. Hvala, Darija. U kratkoj formi kažeš ono što ja mislim. Ali kao kompozitor. Samo ti kažem, izvini, preko što me prekineš, sad kažem. Ne možeš ti da budeš čovjek koji napravi toliko lepe pesme. Ne može da bude toliko pokvaren. Ima nešto lepog u tebi, ali skriveno duboko u tebi. Ja sam stvoren od lepog. Ja nemam ništa osim lepog. Ima nečem u tog što me nećeš. Ali, ništa. Ali, ako hoćeš nešto najbolje sad prijateljski da ti kažem. Uvek si jurio pevače koji imaju nešto posebno, posebnu boju glasa, poseban pesak, poseban izraz. Pevače koji se prepoznaju kad ih čuješ na 3-4. To je Anastasija. Razmisli o njoj. Napravio je u budućnosti jednu pesmu, sigurna sam da bi haos napravio. Anastasija je taj, ali ima još da se dokaže. To je ona. Verujem u tebe, Anastasija. Pokazala si na društvenim mrežama da si bez ikakve reklame sama prokrčila put, tvoj nastup iz prošlog kruga je naišao na veliki odjek publike i mnogo im se to svidelo, puštaju ljudi privatno kući. Bravo, ponosna sam na tebe i ti ćeš, Anastasija, neko oni pusti, nek s**u šta hoće, biti velika zvezda. Hvala vam puno i hvala vam. Tih jakih reči izrečeno s razlogom, oni misle da oni mogu da ih podnesu. Mi smo ponosni što ste deo ovog show programa i zaista učinite sve da budete što duže do samog kraja ovde u Zvezdama kraja. Granda. Kraja, Granda, kako god. Vaš nastup ovog trenutka je završen. Josifovski Baraš, pa ponovo. Anastasija, uživaj i ti, uživat ćemo i mi. Hvala vam. Pevaj, pleni, a mi ćemo biti tu. Hvala.